Ovo je mart. Isti ja ne sam bio mart. A šta ćeš njeli? Šta ću? Umiliti ću. Pusti ga se ovati. Dobro. A šta ću s Lucom? To više nije moj problem. Radi što ćeš. Dosta je bilo 20 godina na moj račun. Daj, reci ovim tvojim da mi unesu stvari u kuću.